Tužna. Sinoć tokom emisije Pitanje gledalaca Luna Đugani, Gagi Đugani i Anabela Atija saznali su da se nedavno za portal Pinkeres oglasila Gagijeva i Anabelina čerka, odnosno Lunina sestra Nina Đugani. Nina je za medije rani demontovala priče Marka Miljkovića da je majka Anabela ostavljala bez novca. Tokom današnje rođendanske žurke Tare Simov, Luna i Gagi su zaigrali, a onda su spomenuli upravo Ninu. Ne znam da li smem da pozdravim Ninu, da me se i ona nije odrekla. Mene su se svi odrekli, imam samo tatu i Marka, možda me se i pas odrekao, rekla Luna. Ma daj, Luna, rekao Gagi i pozdravio ćerku Ninu.